Ćao, društvo, da se predstavimo oni koji me ne znaju, mada me većina pola vas zna. Ja sam Suza. Da napomenem, meni je rađena operacija smanjenja želuca, da kažem sleeve, bypass. Ništa, sve je bilo super, fino. Htjela sam da ispričam za sve one koji žele da idu na smanjenje želuca. Ima nas iz raznih država, ja živim u Beču. Recimo, ja nisam imala mogućnost da odlučujem koja će meni operacija da se vrši, već mi hirurg odlučio. Iz svog razloga. Zašto je određena meni operacija bypass, sleeve? Zato što sam ja pre toga imala hirurške intervencije. Drugo što sam bila sam dobila šećer. Nisam, na inzulinu bila, ali šećer je bio, krenula sam prvo sa tabletama, pa je i pritisak bio tu ekstremno povišen. Tako da sam i tablete, znači sve u svemu, morala sam tablete da uzimam. Nije to nešto dugo trajalo, to je trajalo nekih 2 meseca, jel? Pa ljudi moji, koje su to muke biti debelo? Vi svi vrlo dobro znate kakve su to muke. Ja ne mogu da razumem one ljude koji su i dalje debeli, koji ne preduzimaju ništa za sebe, a uništeni su. Zašto sam ja bila debela? Zašto sam bila debela? Iskreno da vam kažem, to je nesvesno bilo, jel? Kao dete nisam bila debela, jel? Gojaznost, prava ozbiljna gojaznost je krenula posle porođaja. Kada sam počela da radim, tu sam 45 kg dobila, jer takav mi je posao bio 8 sati sedenja. Nije bilo apsolutno fizičke aktivnosti i tako to. Sve u svemu, muke sam naučila, sada kada se setim te osobe, ja gadim se te osobe. Zašto se gadim te osobe? Zato što niko ne priča otvoreno kako je to živjeti u debeloj koži. Užasno je živjeti u debeloj koži, baš sam se ja tako osjećala. I okidač je bio, kažem vam, kada sam od sebe napravila jednu zver, a ne ženu, jednostavno sam jednu zver napravila od sebe. Jako je bolno da pričam o tome, čak mi je sramota da pričam o tome, ali zaista mi je sramota da pričam o tome. Ali ja moram to da kažem, zato što ima dosta nas koji ćute, kriju svoju muku. Pre svega, da krenemo od jednih najbitnijih stvari koje su za svaku osobu najbitnije po meni. Nisam mogla fizički normalno da se krećem kako treba. Drugo, ta moja debljina je stiskala moje mokraćne kanale, da ja nisam jednostavno više imala osjećaja kad ja moram da idem u WC, tako reći. Pa sam morala da uzimam, otvoreno pričamo, pa sam morala da uzimam uloške, da se ne bi upišala, jer nemaš osjećaj da krećeš, da ideš u WC. Drugo, često su me bolela leđa, naravno od težine, pa ideš u WC, ne možeš da završiš ono što treba, jel? Kako treba. I tako to dalje.
Jednostavno, jedno odvratno osjećanje je ostalo u meni i da postoji mogućnost da uzmem gumicu i da izbrišem to iz svog života, rado bi to učinila. Gde sam tada rekla dosta debeli invalidu, već si se unakazila definitivno, pored mene što sam se ja mučila i patila tako, moja porodica je muku mučila sa mnom. Posebno emotivno me je ubijalo to kada je moje dete popodne ja dođem s posla, uzmem dete iz vrtića i sad normalno večera umjesto da provodim vreme s detetom gledajući neki crtač. Bilo je tu normalno igre, ali nedovoljno. Crtač nikada nisam mogla da odgledam zajedno sa njom, jer sam, tako reći, preko cela tu sam znala da zaspim. I to je bilo ekstremno hrkanje, dok mi par puta tako dete nije uzelo telefon i snimilo me, i onda sam vidjela koja sam ja zver. I krenula sam sa tim pripremama oko operacije, ništa, sve to lepo fino završeno. Posle operacije sve me je bolelo, šta me je bolelo, ne znam da vam kažem šta me je bolelo, ali to nije ništa strašno. Taj svako dan, ceo dan se prespava, ceo dan si pod infuzijama, protiv bolova, tako da nije to ništa strašno, ljudi moji, verujte mi. Sad opet kažem, zavisi kako čiji organizam, jel to prihvati, svi smo mi različiti. Neko ima veće bolove, neko ima manje bolove, to je kako kome bude, jel? Ali u svakom slučaju nema potrebe čovjek da ima strah od operacije. Mene je bilo samo strah, u smislu kao, da ne umrem, jel? Na operaciju, ostaće mi dete malo. Mislim, to je jedna čista glupost bila. Jer ja sam svesna bila, ja ako ne odem na operaciju, svakako ću umreti, svakako će moje dete ostati bez majke. Pa sad, da li ovim putem sa debljinom umiranje ili ovo pokušavanje spašavati svog života, isto mi se vata, bar znam, ako umrem, umreću jer sam pokušala nešto bolje za sebe, za svoje dete, svoju porodicu. Oporavak je tekao svojim prirodnim tokom. Ja recimo, iako sam 8 sati sedala, ja 6 nedelja nisam radila, na bolovanju sam bila. Ništa. Sve je to teklo super, dok posle 12 meseci su počeli problemi. Kakvi problemi zapravo? Ja sam zapravo dobila gastritis jak, ali nisam ni znala da imam gastritis, to je kako sam primetila da nešto ne štima. Da kažem, od samog početka ja nisam mogla da jedem hranu kao što, mislim, po listi, ono što su meni dali, ishrana liste. Nisam mogla da jedem sve, iako pojedem nešto malo, zalogaj tog nečega, jel? To je znalo da mi se naduje stomak, grčevi i tako to dalje. Ništa, išlo je to tako redom sve. Od doktora dobijala, više mi muke da pričam o tome. Od doktora sam dobijala te tablete da ispuštam gasove. 2-3 vrste tableta sam ja za 2 godine promenula. Prošle godine se dešava već jedan ozbiljan problem, gde ja prošle godine u oktobru, početak oktobra, odlazim, radi mi se gastroskopija i utvrđuje se da imam upalu creva.
dobijem ja tu terapiju 3 nedelje. Naravno, terapija je pomogla, ublažila je te bolove, ali nadutost i dalje postojala. Da se pogoršava stanje gde od tada kreće pakao za mene. Od oktobra, novembar, decembar. U decembru odlazim hitno u bolnicu sa stomakom kao ženica od 6. 7. meseca trudnoće. Šta se desilo? Desilo se to da mi se crevo zamrsilo. Nije se zamrsilo, nije se zapušilo jer sam pijala, jel? Već se desilo zbog toga jer ja sam za 16 meseci skinula 95 kg. Inače, kada odem u bolnicu u Beču, u AKH gde sam operisana, njihova čuvena reč je ona abnormal, što znači neverovatno, nemoguće, jel? Kako bih prevela. Kažu da sam zbog prebrzog mršavljenja hoće da se desi da se zamrsi samo crevo jer nema dovoljno sala, masnoće u stomaku. Zapravo naša creva plivaju. Tako da se i to desilo. Na samom početku operacije ja sam bila svesna posledica koje se moglo se desiti. Mislim, rulet, pa šta bude da bude, jel? Ništa, tu su oni mene hitno operisali, operacija protekla super. Posle operacije, drugi dan, otišla sam u toalet, ono je od mene izašlo lokva krvi, gde sam ja brzo reagovala sa hirurgom, onda mi je rađena endoskopija. Na endoskopiju je pokazano da je sve u redu sa crevima, tanko crevo, debelo crevo, zapravo debelo crevo, može biti tanko crevo. To je to. Ja sam tu imala jake bolove. To su bili bolovi do iznemoglosti. Ja sam mislila da je to moj kraj, jednostavno gotovo i umirem. I ako sam otišla ponovo kod doktora i kažem, znate šta, ljudi moji, ja i dalje imam bolove, vi vičete, operacija je uspešno urađena, endoskopija je urađena, sve je u redu, nema nikakvi problem, šta je onda u pitanju? Jednostavno, to je nemoguće da imam tolike bolove. Znači, svaki moj, tako je 2 nedelje trajalo. Bolovi, konstantni bolovi. Znači, svaki dan 3 tablete na dan sam pila protiv bolova i tako to dalje. Ništa, dragi moji, da vam kažem šta je meni pomoglo. Naravno, te tablete. I jedno što kažem, što mi je najviše pomoglo, a to ću vam lično kazati. Iako kažu da je sve u redu, operacija je super odrađena, nema potrebe da imate bolove, okej. Jedino su mi pomogle te tablete protiv bolova i ovo. Moja svetinja. Šta se dešava posle decembra? Dešava se da je sve nestalo. Posle 2,5 nedelje ja sam konačno... Ja nisam za te 2 nedelje mogla niti da jedem, niti da pijem. Kažem vam, posle moje molitve, bolovi su nestali, ali su rukom nestali i
i počela sam i da pijem i da jedem. Kako sada stoji situacija? Sada stoji situacija i dalje, jel? Doktor kaže, to jest hirurg kaže da je inače sve u redu, jel? Stomak je pun gasova. Ne znam ni on da mi objasni, vjerojatno. Trebam ja sama tražim po internetu zašto je stomak pun gasova, recimo, a vodim računa o ishrani. Moram vjerojatno da postanem sama svoj doktor. Danas sam išla na gastroskopiju ponovo zbog tog jakog gastritisa. Jer gastritis, kao što svi znate, se leči. Meni oni nikakvu terapiju nisu dali, osim tablete zaštite za želudac, koje mi to više ne pomaže. Na gastroskopiji je utvrđeno da imam kao malo šlajme, sekret, da kažem ja, šlajma, između tankog creva i želuca. Uzeta je biopsija i čekam sada rezultat. 5. maja imam ponovo termin u bolnicu da vidimo je li neka upala, šta je to, kako, šta će biti dalje, nemam pojma. Inače sve okej, kad kažem sve okej, mogu dosta da pojedem, mogu da pojedem više nego što sam mogla da jedem. Još uvek ne jedem svu hranu jer mi ne odgovara i ne žalim se, pravo da vam kažem, navikla sam se u potpunosti. Nije stvar jesti sve što oči vide i shvatila sam jedno, ne trebam jesti, ne trebam živjeti da bi jela, živim, jedem da bi živjela. To je ona prava. Sve u svemu, hoću da vas podržim, idite ka vašim željama, ka vašem cilju, učinite nešto bolje za sebe, nešto bolje za vašu porodicu. Kada kažem porodicu, ja imam ćerku koja ima 8 godina. Ja sam drugo dete sa njom, jednostavno ja za sebe kažem da sam dete, jer ja idem sa njom u park, penjem se na igračke i te gluposti, trkamo se na stepenicama, ko je brži itd. itd. Gde to nisam mogla da radim sa 150 kg. I tako. Šta da vam kažem, sve iz glave, debljina je jedna vrsta bolesti, to je to. Nešto jako strašno što postoji. Svašta, mislim, čovjek doživi. Ja da se nisam namučila, ja sam se žestoko namučila. Sada imam 55 kg, ne, 57, izvinjavam se, 57 kg. I tako, jesam se namučila, ali se ne kajem. Ne kajem se jer se isplatilo. Zašto kažem isplatilo? Jer sam ja postala druga žena, dosta sam srećnija, naravno malo sam iznemogla, jer nedostaje mi snage, nemam energije dovoljno, ali polako vremenom ću se popraviti, ugojiti. Nadam se kada ću još 1 kg, 2 kg do avgusta imati. Idem ka tome, ka novom životu, već ga imam, želim da ostvarim još neki svoj cilj, pa sam, moram reći, u toku sam te priče.
Nadam se uskoro to nekoj novoj priči. Toliko je to sve što vas interesuje. Svaka pitanja možete mi pisati slobodno na Viber. Eto, te je priča. Znači, svašta sam to nešto doživjela, namučila sam se, mislila sam da ću umreti od tih bolova, ali svaka priča ima svoj završetak. Jel? Ne kajem se, apsolutno, nemojte se ni vi kajati, idite ka vašem cilju, ka vašoj želji, ka boljem životu, jer verujte mi, tek tada ćete se oporaviti, ponovo ćete stati na noge i reći, Bože, evo, ovo sam ja. A meni sada fali višak nekih 5 kilograma, da bih ja rekla, ovo sam ja u potpunosti. Ali, Bože moj, o tom potom. Ljubim vas, ćao!